Rizik od zaraze virusom korona kod medicinskih sestara i tehničara je 3,5 puta veći od prvog sledećeg zanimanja na listi. To je pokazala studija prestižnog medicinskog časopisa Lancet. Verovatno i zbog toga oni koji se izleče od korone zahvaljuju se lekarima, ali medicinske sestre nazivaju anđelima. O profesiji koja je više od toga, o njihovim nadanjima, strahovanjima i snazi bez koje sami lekari ne bi mogli da se izbore sa pandemijom, razgovaram ovog jutra sa Radicom Ilić, predsednicom Sindikata medicinskih sestara i tehničara Srbije. Dobro jutro i dobrodošli u jutarnji program. Dobro jutro, hvala nam. Najpre bih da vas pitam kako ste i da li možete da razmišljate o bilo kakvom odmoru i predahu u ovim danima kad imamo najviše zaraženih i obolelih od koronavirusa i COVID-19 poslednjih, od kada je krenula epidemija zapravo? Pa da vam kažem, bilo bi potpuno nesuvislo reći bilo šta drugo osim da smo potpuno u haosu. Nas je ova pandemija zatekla vrlo ranjive. Kad kažem vrlo ranjive, mislim prevashodno na broj nas koji nedostaje hronično, uslovi u kojima radimo i sve ostalo o čemu smo mi godinama pričali. Ja znam da jutros nas gledaju mnoge kolege moje iz bolničkih postelja i ne bih volela da ni jedno njihovo osjećanje povredim, a teško da ćemo imati vremena da pričamo o svim onim problemima koje sa sobom nosi naša struka. U svakom slučaju, vama hvala što na ovaj način pričate o sestrama i tehničarima, zato što smo mi potpuno, da upotrebim tu grubu reč, diskriminisani u državi. Diskriminisani zato što smo uvek u senci nekih drugih, a smatramo da je naš posao na prvoj liniji, da smo u prvom planu, što se sada i potvrdilo. To dobro znaju oni koji završe kod vas na odeljenjima. Kažete da su mnoge vaše kolege u bolničkim posteljama, dakle umjesto da leče druge, njima je potrebna pomoć. Koliko je vaših kolega u ovom trenutku zaraženo kada pričamo o medicinskim sestrama i tehničarima? Taj podatak je prosto nemoguće precizirati zato što se to iz minuta u minut menja. U svakom slučaju, kad god pozovu telefonom sindikat, to je da obaveste da je i taj kolega, ta koleginica legla u bolnicu, na terapiji, kod kuće. I ja stvarno ne znam kako će i dokle ovo ovako trajati. U svakom slučaju smo na kolenima. Hajde da ne pričamo onda o brojkama. Ako ne znamo tačne brojke, kažite mi kako to izgleda u praksi. Da li postoje dani kada nedostaje sestara i tehničara, kada kolege moraju da rade mnogo više nego što je, kako da kažem, normalno da bi pomogli? Uvek nedostaje. Na radnim mestima se iscrpljujemo do granica koje su neizdržive. I mi smo s razlogom pričali unazad godinama, sad nas je ovo zateklo i prosto je nekorektno sada pričati o slabostima u sistemu, zato što bi se to možda shvatilo na drugi način, a nama je ideja da samo popravimo naš status i da konačno i u Srbiji, kao što je to u zemljama u okruženju, sestre i tehničari budu prepoznati kao nosioci posla. Videli smo i slabosti unutar sistema i pored jako dobre volje države da u ovim vremenima kada je krenula epidemija, odnosno pandemija, mi budemo stimulisani koliko toliko na jedan korektan i pristojan način. Dobili smo i direktive, odnosno država je dala direktive kako te ljude stimulisati, nagraditi, podupreti. Međutim, problem je nastupio u ustanovama zato što su oni koji tumače kako nas treba stimulisati, to tumačili na svoj način i tu prevashodno mislim na pravnike koji su tumačili uredbe RFZO-a, uredbe vlade, onako kako su oni smatrali da to treba. Jer nisu bili u vašim mantijenima. I tu je došlo do jako puno nepoštenih procena i odluka i smatramo da su neki ljudi potpuno nemarom
ostali nenagrađeni, odnosno nestimulisani onako kako bi to moralo da bude. I tu je sindikat da se bori za te stvari. Kažite mi, kako izgleda jedan dan medicinske sestre u ovim uslovima? Kako izgleda jedan vaš radni dan? Pa da vam kažem, izgleda tako što krenete na posao sa idejom i sa znanjem da ne znate koliko će trajati taj vaš radni dan. Da li će koleginica koja treba da dođe ili kolega da vas zameni doći na posao ili je umeđu vremenu dobila simptome tome i neće doći na posao. I to je sve deo ovoga što nam se dešava. Ništa se ne razlikuje kod nas u odnosu na druge zemlje, osim što nas stvarno nema dovoljno i zato što su uslovi u kojima radimo ni blizu onih kakvi su u zemljama Evropske unije i zato je nama to na kup teže. Strah koji ne prestaje, strah naravno za članove porodice, jer vi niste samo medicinska sestra, tehničar, nego ste i majka, otac, sestra, supruga. I to samo pojačava sve te naše frustracije i strahove. Da se bojite kad odete posle smene kući da zagrlite svoje dete, da poljubite svog supruga? Svakako, to je sad postalo... To je sad postalo tako neobično i tako plaši da počinjete da se plašite i sami sebe, zato što je taj čega i to čega se plašite apstraktno, ne znamo šta je, izbunjuje i plaši i obeshrabruje. I ništa lepo ne donosi, stvarno ništa lepo. Kako se osjećate kad vidite sve one slike koje smo imali recimo prethodnih dana kada su bila velika sniženja ili sniženja u nekim tržnim centrima kada su ljudi čekali u redovima da kupe televizor na sniženju, a onda dođu kod vas u ambulante i bolnice opet u redovima? Kod nas nemaju strpljenja, a u redovima za kupovinu imaju. A ja imam neko viđenje svega toga. Mislim da se tako branimo od straha, od toga što nam je nepoznato i da u stvari odlazimo u te tržne centre i radimo to što smo radili juče i ovih dana, samo da bi potisnuli ono što nas je snašlo. To je neko moje viđenje. U svakom slučaju, posle ovoga ide još gore i crnje i mi ćemo osetiti u prvom planu to što nije dobro. U Srbiji je epidemija krenula negde u martu. Prošlo je skoro, da kažem, godinu dana od kako je sve ovo u svetu i ne znamo još koliko će trajati. Ipak moramo nekako sami sebe da hrabrimo. Koje su to vaše nade? Kako vi sami sebi podižete moral? Kako razmišljate o svetljoj budućnosti? Pa evo ovako razmišljamo. Dakle, zatekla nas je pandemija jako ranjene, ranjive. Nije nas bilo dovoljno. Mnoge nepravde smo planirali da ispravimo u vremenu koje dolazi i tome se nadamo. Sad smo svi zajedno shvatili koliko je naša struka važna, koliko je bitna. O tome su naravno svi drugi pre nego mi saznali. Polako se ispravlja ona nepravda da smo mi oni ostali u zdravstvu. Znate, lekari i ostali. Mi nismo ostali, mi smo oni koji nose posao u zdravstvu. 70% procedura sprovode sestre i tehničari i nadamo se da će država kad sve ovo prođe, a proći će, sesti sa nama i uraditi ono što je jedino suvislo i normalno, popraviti naš status, uraditi da nas po tim normativima bude onoliko koliko treba. U slučaju da se ponovo desi ili da nas zadesi neko zlo poput ovog, da to dočekamo u drugačijim okolnostima. A koji su signali, šta vam ukazuje na to da će biti malo drugačije nakon ovoga? Pa mi ćemo tražiti da bude drugačije. Mi ćemo sve uraditi da bude drugačije. Mi smo pričali i ranije da u zdravstvu fali sestara i tehničara, a da ima dosta pravnika, ekonomista. Bez ideje da bilo čije osjećanja povredim. Dakle, njih ima i danas dovoljno i više nego što treba, a nas danas ima manje nego što je ikada bilo. Zato što odlaze u penziju, zato što odlaze u druge države, mi koji ovde ostajemo sa idejom da popravljamo stvari. Ne vredi da vam kažem pričati o tome šta nije valjalo, to smo svi videli. Smatram da treba energiju usmeriti da se stvari poprave i smatramo da prostora za to ima i
ko će na tome raditi ako ne sindikat? Mi smo jedan veliki strukovni sindikat i to je naše sveto pismo, to je naša zadata obaveza. Hvala vam najlepše na ovom gostovanju, hvala vam na svemu onome što radite. Hvala vama. A mi ne vidimo, to je, hvala to vama. Je naj...